iPhone 3 je bio telefon koji je u to vreme podstakao mnoge proizvođače da porade na svojim telefonima, a iPhone 3GS je bio predstavljen kao jedini telefon koji je uspeo da pobedi iPhone 3. Lepo je videti da posle čak 7 godina od kad se ovaj telefon pojavio, on i dalje može da se koristi, ako ni za što drugo, bar za neku osnovnu namenu. Kretanje kroz meni je dovoljno brzo, a pozivi i poruke su potpuno funkcionalni i otvaraju se relativno brzo. Kada je multimedija u pitanju, ovaj telefon će svakako puštati sadržaje sa YouTube-a, ali imajte u vidu da će oni biti u rezoluciji 480x320 jer je jednostavno to rezolucija ekrana ovog telefona. Za ovaj telefon gomila novih aplikacija nije dostupna, ali moći ćete da instalirate starije verzije aplikacija tako što ćete jednostavno ući u prodavnicu sa onim nalogom na kojima već imate te aplikacije i kada vas pita da li hoćete da instalirate stariju verziju, potvrdit ćete se da. Ako vam u nekom trenutku zatreba da pretražite nešto na internetu, a kod sebe imate samo ovaj telefon, pomoći će vam u tome. Doduše ne toliko brzo koliko to rade novi telefoni, ali je svakako upotrebljivo. Rotiranje stranica radi, zoomiranje i odzoomiranje radi tako da nećete imati nikakav problem da pronađete ono što vam treba na internetu. Sada na red dolaze kamere, a one nisu sjajne. Prvo, ovaj telefon nema prednju kameru, a zadnja kamera je rezolucije 3 megapiksela i pravi slike koje nisu baš na zavidnom nivou, kao ni video materijali. Respektivno se pokazuju snimak s polja, snimak unutra, slike s polja i slike unutra. Na redu su igre, a ovog puta ne mogu da testiram moderne igre kao što su Asphalt 8 i Real Racing iz razloga što ovaj telefon prvo ne podržava te igre, a drugo čak i da ih podržava jednostavno njegove specifikacije su preniske da bi se one pokrenule. Iz tog razloga probam neke starije i nezahtevnije igre koje rade relativno dobro, ali čak i na njima možete videti da postoje neka blaga kočenja i seckanja. Posle cele ove priče možemo da zaključimo da ovaj telefon nije dovoljno dobar za današnje standarde i da sigurno ne treba da bude vaš prvi telefon ako ste srednje zahtevan ili zahtevan korisnik.
ali ako ste nezahtevan korisnik nećete imati nikakve probleme sa njim zato što on osnovne funkcije telefona vrši super. Za kraj nema šta puno da se kaže o ovom telefonu, osim da je njegovo korišćenje jedan throwback koji nam pokazuje kako je tehnologija izgledala nekada.